Gospodine Đajiću, neko moje prvo pitanje bi bilo šta ste želeli da budete kao mali? Pa ovako sad kad vraćam film unazad, ja sam kao dečak volao mnogo fudbal. I već kad sam pošao u prvi razred osnovne škole, pa čak možda i pre toga, uvek sam bio negde u dvorištu na nekom igralištu gde su dečaci igrali fudbal. Znači nekako samo po sebi se nametnulo to da sam kasnije, kad sam već bio malo stariji, a mnogo sam volio futbal, želeo da budem futbaler. To znači da niste imali neke želje, ne znam, kao na primjer da budem advokat ili tako policajac, A ne, vatrogasac pa to ili... kad vas pitaju roditelji šta ćeš ti da budeš, niko nije tad ni pomišljao da sam ja mogao da kažem da želim da budem futbaler, da će mi to u životu biti jedino zanimanje na kraju krajeva. Ali, pa bile su to razne, zavisi od neke godine kad sam u tom uzrastu do recimo 14. 15. godine imao sam razne kombinacije, razne planove. Pošto sam bio u učiteljsku školu, pa verovatno bi nešto studirao, šta bi studirao i to ne znam ni ja. Čak sam u nekom trenutku govorio da bi volio da budem pilot, međutim, kasnije kad sam se naputao toliko, jedno što ne bi možda želeo to je da budem pilot i to je tako. Što se tiče Dragana Đajića, kada se spuste svetla reflektora, ko je Dragan Đajić? Kako se opuštate, serije, filmovi, knjige, da li imate nešto? Da. Pa, ja uvek sam pokušao da živim jedan normalan život, jedan život jednog normalnog, običnog čoveka koji zna za svoje obaveze i čini se da sam ja toliko dugo u fudbalu i da sam igrao fudbal, uvek sam nastojao da budem spreman za utakmicu. Nastojao sam da se ne zadovoljavam sa nekim pohvalama i da ne patim onda kad me neko kritikuje. Tako da nekako sam shvatio još u ranoj mladosti da mogu uvek da postignem određeni nivo i da mogu da odgovaram onim zahtjevima koji stoje preda mnom. Tako da nekako je tako i tekla ta moja fudbalska karijera i mislim da sam se tu na vreme opredelio i na vreme sam znao šta želim, šta hoću, šta mogu i šta ne mogu, šta je dostupno, šta nije dostupno. Tako da generalno sa moje tačke gledišta da sam ispravno radio. Sad naravno ja sam dugo u nekom javnom životu i ljudi su mogli da stiču utisak ovakav ili onakav, povoljan ili nepovoljan, ali to ja na to nisam mogao da utičem, ali jednostavno one obaveze i ono što sam ja, kojima sam ja trebao da odgovorim, ja sam vrlo zadovoljan kako je to sve teklo. A što se tiče tog javnog života, da li vam je u nekom trenutku taj javni život, da kažemo, dosadio? Pa dobro, znate šta, kao dečak ste uvek voli da vas neko prepozna, da priča, recimo, da vidite da voli da se slika sa vama, recimo, kao igrač. Ja sam to mnogo puta doživeo i nekad u nekim trenucima mora čovjek da vodi računa da izbjegne sve to. Ne zato da bi izbjegli neke ljude koji to žele da vam priđu ili da se slikaju sa vama ili da razgovaraju, nego jednostavno ako je to učestalo i ako je to mnogo toga, onda ne možete vi da stojite na ulici i da čekate se neko slika sa vama i da pričate sa svakim. Ja sam znao tu u kojoj meri mogu i šta mogu i na koji način mogu da odgovorim svim tim ljudima. Generalno sam želeo da izlazim ljudima u susret i da se fotografišem sa njima ili da pričam sa njima, ali to je uglavnom bilo ako negde putujete u neko mesto gde ne živite, ako igrate negde neku utakmicu, hotel ispred hotela, to eventualno sam želeo da, ne želeo, nego tu sam uvek izlazio u susret i naravno i ovde na stadionu kad vidite nekog, naravno ako želi da se neko fotografiše sa vama ili malo da popriča u nekom smislu, to sam uvek izlazio u susret. Što se tiče Crvene zvezde, ko je otkrio talent Dragana Đajića i da je sposoban da dođe u ovako veliki klub? Što se tiče Crvene zvezde i ko je otkrio moj talenat su otkrili ljudi tamo gde sam živeo. Tako da ne bih mogao to da prepišem ni jednom čoveku iz Crvene zvezde, bez obzira kako se on zvao. Jednostavno, ja sam kao dečak igrao dobro fudbal i to je očigledno da mi je taj sport
išao, ako mogu tako da se izrazim. I bilo je ljudi na UB-u koji su to znali, prepoznali, ali obzirom da je ovo mala sredina i mali klub tu, ja i nisam igrao za taj klub, ne znam koliko, nije ni postojao pionirski tim, ali stresna okolnost je bila što je tada bila praksa u Jugoslaviji da bude često kampova i da se pozivaju najtalentovaniji dečaci iz raznih gradova, ne Srbije samo, nego iz Jugoslavije. U jednoj takvoj prilici mene su sa UBA poslali u Kruševac, ja sam sa jednim svojim drugom sa UBA i dvojicom drugova iz Valjeva otišao na pripreme, otišao u taj kamp u Kruševcu i bilo nas je puno iz raznih krajeva Jugoslavije i tu sam ja odmah ušao u tu selekciju. Posle toga su došli pozivi da pređem u veći klub, dolaze su ljudi iz Partizana i naravno ja sam, obzirom da sam bio zvezdaš, ja sam se opredelio da dođem u Crvenu zvezdu, jer kao mali sam zaista volao Zvezdu i za mene je bio san da jednog dana igram za nju. To znači da je Dragan Džajić mogao u neku ruku da završi i u Partizanu? Pa, znate šta, sad da pričam o tome šta je moglo, nije se desilo i po mene je to dobro, a mislim i po Zvezdu što se to nije desilo. Kažem vam da sam bio zvezdaš, ali znate šta, ne smeta nikom ako se interesuje neki klub ili veliki klub, naravno da i Partizan veliki klub. A vi kao dečak možete da mislite i ovako i onako, ali ja sam u konsultaciji sa ocem i sa bratom odlučio da to bude Zvezda i čak sam prihvatio nešto što nije lako. Išao sam u školu i dolazio sam godinu dana u Beograd na treninge. Dođem negde na trening u 12 sati autobusom, uveče oko 6-7 posle treninga se vratim i to je trajalo godinu dana i kao takav sam ušao i u prvi tim. Kada govorimo o periodu Crvene zvezde, onom prvom naravno i što se kaže najvažnijem, koja vam je neka najlepša uspomena? Da li je to neka utakmica, nešto van terena, neke anegdote? Kad sam dolazio u Zvezdu, jeste me to pitali? Što se tiče perioda u Crvenoj zvezdi, to... Znate šta, vi kao mladi igrač, prvo ja sam igrao dobro za Podmak, da nisam igrao dobro za juniorski tim, ja ne bi nikad ni došao do prvog tima. I to da je tu me neko prepoznao da me gurne u prvi tim, to je veliki uspeh tih ljudi koji su to učinili. Meni su dali šansu kao vrlo mladom. Ušao sam u prvi tim, bio je Rapan Kup je bio. To su bili neki klubovi iz Poljske, iz Češke. I ja sam tu, kad su me stavili u prvi tim, odigrao jako dobro. Navijači su me prihvatili, ali navijači uvek prihvate mladog igrača. Ja sam njima u tom periodu negde legao na srce. I nekako sam stekao te simpatije. Posle toga, tog Rapan Kupa, trebao sam da idem za omladinsku reprezentaciju Jugoslavije. Međutim, ljudi iz kluba me nisu pustili, već da idem na pripreme sa prvim timom u Nikšić. I tu u Nikšiću, na tim pripremama sam ja izborio status prvotimca. Počelo je prvenstvo. Ja sam startao u tom prvenstvu, sećam se recimo novina i natpisa najmlađi u ligi, ja sam bio najmlađi igrač prve savezne lige u tom periodu, igrao sam prvu utakmicu protiv Hajduka i posle toga nisam nikad bio ni rezerva, igrao sam redovno i posle toga, posle godinu dana sam ušao i u prvi tim. Ali zanimljivo da ste vi na domaćem terenu, ako se ne varam za Zvezdu, niste debitovali na Marakani? Ne, upravo tako, debitovao sam na Karaburmi protiv Budućnosti iz Podgorice, to je bilo zadnje kolo prve lige i sećam se, ja sam tad živeo još na UB-u, moj otac je bio u Beogradu i svratio je do Zvezde, oni su ga pozvali da dođe do Zvezde i rekli su mu neka mali dođe sutra u prostorije u Kolarčevoj ulici.
treba u nedelju, u subotu valjda, ili u nedelju, ne mogu da se setim, mislim čak da je subota bila, da igra za prvi tim. Moj otac je došao i preneo mi to, rekli su mi u klubu doktor Obradović da dođeš, da ideš na specijalistički pregled i da treba da igraš za prvi tim. Ja mu nisam verovao. Nisam mu verovao, ali ušao sam nekako stidljivo u Kolarčevu ulicu i upravo kako sam ulazio ovako na vrata, video sam doktora Obradovića. I on mi je rekao, slušaj mali, na što smo mi spali kad ti moraš da vadiš sad Zvezdu. Tako mi je rekao, to su njegove reči koje neću nikad zaboraviti. I on onako u brzini sa onom njegovom lulom, kaže, idi sad popodne sa doktorom Borom Babićem na specijalni pregled, treba da igraš sutra utakmicu za prvi tim. I ja sam otišao na taj pregled. Uveče sam otišao ispred borbe da kupim novine, da vidim da li je to istina ili nije, da li sam stvarno u timu ili nisam. I pročitao sam da sam u timu. A sjećam se i tog prvog treninga, to sam malo preskočio. Naravno da su to već bili igrači od Durkovića, pokojnog Mirka Stojanovića, Čopa, Vladice Popovića, te generacije igrača, Bore Kostića. I onda su me gledali, nikome nije ni poznavao tad. Ovako, možda, ako je neko gledao utakmice podmatka. I ja sam ušao tu, otrenirao, to sutradan sam igrao. Kritika je bila sutradan u novinama dobra. I eto, posle toga sam otišao na te pripreme, već smo o njima pričali u Nikšić. I tu sam izborio mesto da igram u prvom timu i tako je počela moja karijera fudbalska. A kada govorimo o tim novinarskim izveštajima, kada ste bili mlad igrač, koliko vas je pogađalo kada, ne znam, dobijete nižu ocenu ili što se tiče stručne strane novinarske? Pa pogađalo me, znate kako, niko nije voleo, mada mislim da je kritika bila daleko veća nego što je tada, ili kad vam daju neke ocene, to je za nas igrače, a ne samo mene, nego za sve igrače i na prostoru Jugoslavije to imalo nekakav uticaj veliki na nas. Tako i ja, kad recimo ako dobijem peticu na utakmici ili tako, naravno da se nerviram i da želim sljedeću utakmicu što pre da bude, da sve to ispravim i da igram bolje. Ali jednostavno, vremenom je to tako živelo sa mnom da sam morao sebe da vaspitavam i kad je dobro i kad je loše da zadržim prisebnost i da se skoncentrišem na sve ono sljedeće što dolazi u fudbalu. U fudbalu su jako česte utakmice, tu su nedelja, sreda i morate potpuno da budete i fizički i psihički stabilni i da odgovarate onim zahtjevima. Ja sam imao sreću, ali i odgovornost da igram u mnogo velikom klubu. Mnogo velikom klubu, Zvezda je mnogo veliki klub na prostorima bivše Jugoslavije. Bilo je tako prvenstvo kako je bilo, bili su jaki klubovi, igrali smo jake utakmice i jednostavno morao sam da budem uvek spreman. Što sam se više afirmisao, meni je sve teže bilo u smislu dokazivanja. Kad su počeli da me hvale, da me, ne znam, svrstavaju neke igrače velike, dobre igrače, onda je moja obaveza prema pozivu i prema fudbalu bila neuporedivo veća nego na početku karijere kad igrate utakmicu pa vas ishvale, jao mlad igrač, talentovan i sve ovo. Ali kad dobijete neko ime koje već nije, ne smije se zadržati samo na tome da ste talentovani, onda morate se dokazujete iz utakmice u utakmicu. Na terenu i normalno što se tiče slačionice, delili ste sa mnogim velikim igračima. Da li možete da izdvojite nekog posebno ili... Vi ste kao Cimera ili nekog koga sam... Pa nekog saigrača koji je nekako da se izdvaja, ako možemo tako da kažemo. Pa ja mogu da pričam o generaciji kada sam igrao najduže u Zvezdi, recimo kad su tu bili Aćimović, Karasi, Cole Janković, Đorić, Žika Jevtić. To je neka generacija s kojom sam ja duže igrao, je znate. I onda naravno volio sam Vojin Lazarević. Ja sam volio da igram sa njima nekako. To je generacija koju je preuzeo Miljanić, koja je dugo zajedno igrala i nekako tu smo se, živjeli smo kao jedna porodica. Čak smo nekad kad imamo dva treninga tu spavali na stadionu da bi se odmorili za drugi trening poslepodnevni. I jednostavno, često smo bili na pripremama, često smo bili u karantinu, mnogo vremena smo provodili, da li u hotelu, da li na avali, da li u sportskom centru. Tako da,
i onda ste bliže sa tim igračima. U početku, naravno, svi ti igrači koje sam malo prepominjao su bili veliki igrači za mene i za mene su predstavljali ovako jednu veličinu, jer su to igrači koji su već igrali po 7-8 godina u Zvezdi i koji su bili jako poznati. Ja sam kao mladi igrač tek sticao tada afirmaciju. Što se tiče... Samo izvini. Kada ste odlučili da je vreme da odete iz Zvezde? Ja nekako... upravo sam razmišljao kad sam i otišao. Možda ranije, ali sa mnom se desi slučaj da sam morao odidem u vojsku, da je to sve odlagalo do 27. godine i ja sam slomio nogu pre toga. Pre toga sam slomio nogu na prijateljsku utakmicu u Zrenjaninu, a čekala me vojska od 15 meseci. I kad sam izašao iz vojske, već je nekako se, nisam ja nešto ni razmišljao mnogo da moram da idem u inostranstvo. Jednostavno to se desilo. Pre toga sam bio, otišao sam u Pariz, bio sam gost Paris Saint-Germaina, igrao sam sa Cruyffom kao gost na njihovom tradicionalnom turniru svakog leta. I onda su došli ljudi sa Korzike i onda u nekim razgovorima, ja sam razgovarao sa njima, čak sam mislio da nema od toga ništa, jer ja nešto nisam specijalno želeo da odem, nikog nisam ni obavestio. Međutim, kad se vratio i kad je došlo to zvanično, kad su ljudi došli ovdje u Beograd, ja sam, naročito sa svojim bratom, on mi je nekako savjetao, kaže, slušaj, kaže, već si dugo ovdje, već dugo igraš, mislim da ti je vreme da odeš. Da ne pričam sad i da se ne vraćam na situaciju koja se desila pre toga, kad sam trebao da odem u Real Madrid. I to je sad jedna duga priča, ne znam koliko mi imamo vremena za sve to. Ja sam tad bio zaista u jednoj... Pa, za Real Madrid uvijek ima vremena. U jednoj velikoj formi, bili smo na jednom turniru u Badahozu. Igrali smo protiv Sportinga iz Lisabona i Reala. Ja sam stvarno briljirao na tim utakmicama. Real je odmah posle utakmice, kad smo ih pobedili 2-1 i naročito prve utakmice gdje smo ih pobedili Sportinga 6-1, došli su u hotel, razgovarali sa našim rukovodstvom da budem na oproštajnoj utakmici Genta. A Gento je bio jedan od najboljih levih krila na svetu. Francisco Gento. Jesi, Francisco Gento. Kaže, mi ćemo uputiti poziv, ali mi smo vrlo zainteresovani i naravno stigao je taj poziv, određeni termin. I za mene to bilo ovako čast jedna da igram na tom turniru. Ja sam imao jako veliki problem sa leđima, mučilo me to u nekom periodu moje karijere fudbalske i igrali smo utakmicu u sredu protiv Tottenhema u Beogradu i mene su jako bolela leđa. I onda sam čekao doktora Ercegovca sa VMA da mi daje injekciju. On je upao tu u gužvu na autokomandi, nikako da stigne, već su svi igrači bili na terenu. Zagrevali se i ja sam bio u svlačionici i malte ne u zadnjoj sekundi došao je dao mi injekciju. Igrao sam tu utakmicu protiv Tottenhema, pobedili smo ih ovdje sa 1-0 i ja sam rekao Miljanu, ja ne mogu da idem u Madrid sutra. Pa zašto? Ne mogu da idem jer nisam spreman, bole me leđa, ne mogu da idem. Onda me on obećivao, Dragane, pa to ovo, oni će te izmasirati. Sam rekao, Čiča, nema šanse da igram, ne mogu da hodam, a ne da igram. Dragane, ovo, ono i na njegovo insistiranje, otišao sam u Madrid. Oni su me lepo tamo dočekali, dali mi poklone. Bila je ta utakmica, sutradan je bila odmah posle ove utakmice. I Gento je igrao 5 minuta i prekida se utakmica i onda daje meni dres broj 11, diže mi ruku. Otprilike, ja sam njegov zamenik. Od toga šta se desi? Ja odem u vojsku, Miljanić ode u Real. I jer ja jednostavno nisam mogao da izbjegnem. Nisam mogao da izbjegnem vojsku. Umeđu vremenu, dok sam bio vojnik, dođe Atletico iz Madrida po mene. A Miljanić je već otišao u Real. I Atletico
mi hoćemo, mi želimo, molim, ne preko Đorića su došli, jer je Đorić igrao u Španiji, onda su oni došli do njega i da spoji nas, došli su u Somboru u vojsku. I ja sam onda pozvao Miljana i rekao mu, Čiča, šta da radim? Ovi su iz atletika došli, nude mi uslove izvanredne, šta da radim? On mi je rekao, Dragane, ja idem u Real, čak mi je napravio navalu u kojoj ću da igram. I Amancio, Velasquez, Antiljana, Roberto Martinez i ja. To je bila otprilike navala u kojoj sam ja trebao da igram i ja sam onda odbio Atletico. Ja sam odbio Atletico i čekao sam da izađem iz vojske da odem u Real. I Miljan mi se nije javljao, ja ga nikad nisam posle toga pitao. Odnosno, posle 10 godina bila je neka emisija u Rimu ili u Milanu. U Milanu bili su tu razni od treneri, sportski radnici, neki igrači. I onda ja sam bio sa suprugom i on mi je, onda je izgovorio mi nešto i otprilike ja sam grešan i počeo je priču. Ne, nisam mogao, je 2 Jugoslovena u klubu i ovo. Tako da ja više nisam ni ulazio. Miljanić je trener koga sam ja poštovao i cenio, vrhunski je trener bio. Ali eto nekako, meni je Real trebao kao neki moj CV na kraju svega. Imao sam ja, kad sam imao 22 godine i posle finala u Rimu, da biram klub u Evropi koji sam hteo. Međutim, propisi su bili takvi da ne možete da izađete pre 27-28 godina. Nisam želeo sebe da opterećujem. Sa bilo kojim klubom ne sam znao da ne mogu da odem, da emigriram nisam ni želeo, bez obzira na financijsku na financijsku situaciju koja bi bila daleko povoljnija za mene, jednostavno to je bilo tako. Ja sam u tom nekom periodu živo i u svojoj slavi i popularnosti i u igrama ovdje, da budem iskren, ovdje u Jugoslaviji. Za te prilike jugoslovenske ja sam tad dobro zarađivao, s te strane sam bio zadovoljan. Naravno, neću se porediti sadašnjom situacijom i nekim sadašnjim primanjima, jednostavno to me ne zanima i to je sve stvar i nekog vremena i vremena kad ste igrali. Eto, to je otprilike tako. A kada govorimo o toj situaciji s Real Madrida, da li vam je žao što niste prešli tamo, kada sve uzmete u obzir? Jeste. Da budem iskren, jeste mi žao. Jeste mi žao samo zbog CV-a, ne zbog materne situacije. Jer ja sam otišao u jedan mali klub posle i gde mogu da vam kažem da mi je bilo fenomenalno lepo. Izuzetno lepo. Tako da, žalim naravno da bi sad, vi Real Madrid možda spominjete celog života i Real jeste najveći klub na svetu. U svakom slučaju, bilo bi mi drago da sam tamo igrao godinu, dve, tri ili da sam završio karijeru tamo. Ali eto, desilo se tako i šta da radimo. I tu je došla Bastija. Htio bih da spojimo sadašnji trenutak koji se dogodio pre jedno mjesec i po dana. Kada ste bili gost Bastije, kako ste se sad osjećali i kakve su vam sjećanja bila kad ste došli tamo na period kad ste igrali? Da. Znate šta, kad sam otišao u Bastiju, nisam znao gde ide. I onda, eto, taj period mog prilagođavanja na tu sredinu i na taj klub nisu dugo trajala. Ja sam nekako odmah blesnuo, bio sam željan fudbala posle vojske, odigrao sam jako dobro, publika me prihvatila, ali nisam ja samo voleo klub taj, ja sam voleo to mesto gdje sam živeo, voleo sam ljude koji su me okružili, gdje sam stanovao, tu familiju gdje ih hotelijera u kom sam ja proveo 2 godine. Onda izlasci u grad i prijateljstvo i tu jedno, znate kako, osjetite tu spontanost, osjetite tu obostranu ljubav tih ljudi. Poštovanje i sve. Jeste. I zaista ja mislim da sam se na najbolji mogući način igrački odužio. Pa to smo vidjeli pre. I onda, evo, posle 45 godina, mada sam ja i odlazio i na godišnje odmore i odlazio sam na Korziku. Sad nisam, u zadnjih 13 godina pre ovog susreta nisam bio.
nisam bio i sad kad je usledio poziv, naravno sam ga prihvatio i eto desilo se to što on taj doživlja i ovo sad što je, da ja to nikad neću zaboraviti. Nikad. Nikad. To je nešto što ne može se plati. Zaista ovako dirnuli su me u srce sa svim tim što se odigralo. Poruka na ćirilici, sve. Slušajte, ta poruka na ćirilici, ja kad sam vidio, nisam mogao da verujem. I to su te njihovi fanovi najjači, kao kod nas ovdje Delije, sa severa na ćirilici, to što su ispisane. Zaista i uopšte taj boravak tih nekoliko dana mi je ostao u srcu. Kada govorimo o vašoj funkcionarskoj karijeri, ja bih se okrenuo naravno na sklapanje šampionskog tima iz 1991. godine. Kada ste u glavi možda sebi rekli mi možemo da budemo prvaci Evrope? Znate šta, mi smo, taj tim je se sklapao, pravio se, ja sam imao tu slobodu da biram igrače, i jer jednostavno imao sam tu slobodu jer sam se dokazivao kao tehnički direktor, recimo, bez lažne skromnosti. Jer Zvezda je mnogo lepa sredina i mnogo opasna u smislu kad vam ne ide, kad su rezultati loši. I nekako sam stekao poverenje i ljudi ovdje u klubu i te publike koja me i dalje podržavala. Ja moram da kažem da je Zvezdna publika mene uvijek podržavala i verovala u mene. Jer mi smo bili prvaci, pa smo duple krune u Jugoslaviji. To je bila teška liga, ne možete, znate kako. I sve to što me je pratilo. I u nekom trenutku se, ja sam to ostavio, tražilo se nešto i više od toga. I nešto više od toga. I ja sam to prepoznao i onda smo, tako, ne bi bilo loše da nešto pokušamo malo više u Evropi. I onda je to napravljen jedan, otprilike jedan plan, mada ja, taj plan jeste postojao i sve to, možete vi da napišete na papir šta god hoćete, međutim to morate sprovedeti u delo. Ali kao ozbiljan klub mora da se bavite time, da ljudi vas prepoznaju, da ste vi ozbiljni, da želite da radite ozbiljno, da ne radite ad hoc. Evo ovo će od danas, do sutra, ovdje ćemo pobediti, ovdje ćemo izgubiti. Nego negdje je bilo i u našim glavama i u to što smo stavili na papir da pokušamo da napravimo nešto malo više u Evropi. I tako je to. Mi smo napravili jedan petogodišnji plan, ja sam to uz pomoć Veljka Aleksića, profesora, koji je i fudbaler bivši, on je bio na fakultetu fizičkog vaspitanja i on je ovako, sa njim sam to najviše radio, napravili smo jedan plan, izneli smo ga na skupštinu, on je prihvaćen uz ovacije. Čak, ja mislim da sam pročitao sve to na skupštini, ljudi su nekako poverovali u sve to i krenuli smo. Ja sam, želeo sam kao tehnički direktor, pošto sam poznavao sve igrače, celu ligu, prvo sam ih pratio kad kome ističe ugovor, drugo sam ih gledao na utakmicama, gledao sam otprilike profil igrača za Zvezdu. To je nešto što mi je bilo najvažnije. Mislio sam kako će on dodira, kako će ga prihvati publika, kolike su njegove mogućnosti i polako smo sklapali sve to. Imao sam puno povjerenje ljudi koji su radili sa mnom, koji su bili najbliži saradnici moji. I tako pravili smo tim. Tek kad smo ga napravili, ovo što su me pitali, ja sam vjerovao da možemo. I taj tim je mogao da igra protiv svakog na svetu, da se ne postidi. Bilo bi perioda kad bi od nekog izgubili, ali jednostavno mogli da se takmiči u svjetskoj ligi, negdje pobedi, negdje izgubi, ili kao što smo bili prvaci, nismo bili slučajno prvaci Evrope. To je bio tim koji je mogao da pobedi i Bajerna u Minhenu i Glasgowa u Glasgowu i da pobedi ovdje neke velike klubove. Zaista je bio takav tim. To su bili talentovani dečaci, talentovani momci, talentovani igrači. Zvezda je bila klub koja mi je pružala puno toga. Ambijent je bio takav, publika je, znate, ja se sjećam ovdje jedne utakmice protiv Leipziga, vajda. Po Simsu su išli ljudi, nisu mogli da uđu na stadion. Gore je bilo svete, znate. Nisam se mnogo baš obazirao na to, bez obzira na njegovu veličinu, na njegovo ime. Ali ako on ne želi u Zvezdi da igra, kao to je bilo pre koliko, 30 i nešto godina, onda šta ja da tražim tu? Imao sam posle neke mnogo manje poznate igrače koji su tako uradili i nikad ih nisam doveo.
Tako da oko Pančeva je bilo malo problema, onda sa svim ovim igračima koje smo dovodili, Prosinečki nije bilo velikog problema, jer on je ovako, sa Belodedićem isto nije bilo, bio je problem druge vrste, administrativni problem. Da, znači on je došao tu i to smo sve uradili, kako smo uradili, do njegovog ovog, pravno da je mogao da nastupi za Zvezdu, imali smo problema, morali smo da idemo nekim zaobilaznim putima da bi došli do... Jer je Rumunija tada bila... Rumunija je bila tada, ali on je ostao tu, nije se vraćao, mi smo to preko raznih veza došli do Belodedića kao igrača i naravno ispostavilo se kakav je on igrač, što svi ljudi znaju, onda je Staso jedan Jugović kao mladi igrač Zvezde koji je igrao fenomenalno, bio je jedan izuzetan igrač. Svi ovi drugi igrači, ja ne bih, Binić, koga sam doveo iz Niša u Zvezdu i da ne nabram sve, ne bih volio da nekog preskočim, jer su oni svi zaslužili ovako da se o njima piše i priča i doneli su Zvezdi veliku radost i svima nama u klubu i svim navijačima, jer Zvezda će živjeti još dugo godina sa tim. I kad Zvezda ne bude to što jeste negdje na tabeli, a desit će se i to jednoga dana, da neće biti prva, da upadne u neku krizu. Zvezdin navijač uvijek može da živi od te stare slave. Iako moja preporuka nije da se živi od stare slave i da se to što si bio, nego treba da nastoji. Da se ide desit. Napred. Ali kao onaj navijač, daj Bože da još neko dođe sa ovih prostora da bude prvak Evrope. Mi smo to bili i naravno srca zvezdaša treba da su puna. I mlađe generacije će tražiti da vjerojatno jednog dana praviti malo veće rezultate u Evropi, da dođu. Evo, i sad je počelo, i sad se izlazi se iz onoga zapečka u kom je bila Zvezda. Sad ima isto dobrih rezultata, igra se u Evropi, već je pomak veliki, tako da treba nastaviti u tom. I znate kako, jer mi kad, i tada kad smo mi bili prvaci Evrope, ko je tad verovao da mi možda budemo prvaci Evrope? A vi ste me pitali na početku kad ste vjerovali u taj tim, kad smo ga napravili, kad smo ga stvorili i kad smo bili prvaci Evrope i kad smo do prvaka Evrope dobili, ja sam vidio da taj tim možda funkcioniše. Šteta je što je on kratko trajao, ali okolnosti su takve bile, desilo se to što se desilo sa raspadom zemlje i sve je posle krenulo drugačije. Rati, tako je. Koji su igrači možda bili dogovoreni za neku narednu sezonu? Mnogo se pričalo Šuker i Jarnje. Da li ste imali neke dogovorene igrače da se možda odbrani ta titula prvaka Evrope? Zvezda je toliko veliki klub tad u to vreme bila i toliko je bila popularna da smo mogli da dovedemo igrače sa prostora bivše Jugoslavije. Ne mogu da kažem koga smo hteli, ali veliki broj vrhunskih igrača, možda ravni ovima koji su bili, a ne bih hteo da im nabrajam imena, i nisu sad svi iz Srbije, igraju tamo, neću da im pravim problem da bi on je hteo, pa nije, pa tamo da se o tome priče i piše. Ne bih želeo. Jednostavno, bilo je igrača koje sam jako cenio i iz Hrvatske, naravno, iz Makedonije, i iz Slovenije na kraju. Bilo je tu dobrih igrača. Ali bila je jaka liga, jugoslovenska, bila je zaista jaka liga. Ali nekada u nekom trenutku vi mislite, ba nije ova liga, to ovo, jače su neke druge, ali kada vam se desi se ovo, što je desilo sa našom zemljom i svim ovim ovako stvarima, vi tek sad vidite koju ste ligu imali, koji su tu igrači igrali. Jer znate, sad pojedinačno se rodi ovdje igrači koji igraju u ovim velikim klubovima. Jednostavno sad je takav period. Teško je, nije lako, ali... Ali šta ćemo, tu smo, da? Tu smo gde smo, je znate. Tu smo gde smo. Vi ste imali mnogo lepih trenutaka i u privatnom i u fudbalskom životu i u funkcionerskom, ali negde loš trenutak je bilo, što se kaže, ono hapšenje pre 13 godina. Kako sada gledate na taj vremenski period i, mislim, neko vaše, neko opšte gledanje tu situaciju pre koliko, 13 godina? Znate šta, taj oželjak ostaje do kraja života, ali ne bi se vraćao, zaboravio sam i pokušavam da zaboravim sve to i neću da potpirujem tu priču, jednostavno ne volim da pričam o tome, a oželjak ostaje to. Ali to hapšenje negde gledalo kao da je neko hteo da naudi Draganu Džajiću. Ma nema tu ovo što ste me pitali, naravno, sad bi bilo, rekao sam vam da ne volim, ali naravno da je hteo da me naudi.
Naravno, da tu ima ljudi koji su upetljeni u to, naravno da tu ima lažnih dokumenata, lažnih stvari, lažnih priznanja za nešto što se uopšte nije bilo nikako. Ali kad ste došli u takvu situaciju, jednostavno, i kad budete tamo gdje sam ja bio, onda ne možete se braniti iz one prostorije, ali hvala Bogu, na neki način je to. Ja bi izgurao na bilo koji način, istero bi pravdu do kraja, šta vam kažem, ne ali može da vas neko hapsi na bazi falsifikata. Ja sam uhapšen na bazi falsifikata ovdje. Dokumentacija je falsifikovana kad sam ja hapšen. Ko je to hteo? Imam, ja znam, da ih ne pominje više. Jer ja sam trebao da budem sklonjen. I nisam se ja ni bunio, samo su oni pogrešili. Neko je mislio da sam ja tu zaseo i da je moje da sedim ovdje u kancelariji i da dirigujem ovako. Ja to nikad nisam volao. Nisam želeo da se bavim time. Meni ta popularnost direktora nekog ili predsjednika nije bila potrebna. Ja sam dovoljno slave imao kao fudbaler. Ja sam imao dovoljno i dovoljno toga doživio da mi sve to nije bilo potrebno. Ja sam imao ambiciju da Zvezda ide dalje, da Zvezda napreduje, da Zvezda bude i drugu godinu prvak Evrope. To su moje ambicije. A poslije kad se desilo i meni, poslije nekog i neuspeha, i kad su navijači tražili da ode, ja uopšte nisam pravio problem. Ja sam samo zahvalio za sve ono što su mi do tada uradili i pružili, otišao sam mirno bez ikakvih problema, stvarno. Stvarno, to je činjenica, nisam hteo nekog da prozivam, a međutim, kad je to krenulo malo drugačije, pa nije krenulo kako treba, onda je to bilo mogućnost negdje da se ja vratim, mada sam ja sam uvijek čvrsto iza svojih odluka stajao, mnogo čvrsto. Mnogo čvršće nego što iko misli da sam ja to mogao da vratim. I ja sam uvijek znao šta ja želim i šta hoću. Druga stvar što sam ja ostvario, a da sam znao šta želim, da sam znao koje su mi mogućnosti. To ne može niko da mi oduzme, to je tako. I znate. Ali vi ste uvijek imali podršku navijača, posebno ove severne strane. Jesam. Pa i one 2011. 12. kad je bilo ko će da bude kandidat za predsjednika, da. Bio je transparent Džajića za predsjednika. Ne. Što se tiče te podrške, ali ne bi mi oni davali podršku sam ja lep i što sam ne znam šta. Nego vjerojatno da sam njih zadužio i svojim igrama na terenu, jer ja sam najviše volio da budem fudbaler. Više od svih ovih drugih. I kao fudbaler i poslije kao funkcioner, mislim da sam se dokazivao iz godine u godinu i ako je postojala ta ljubav, to je na bazi tih rezultata i na onoga što sam ja postigao kao igrač, kao tehnički direktor, kao predsjednik. Kada govorimo o igrama u reprezentaciji, da li tu imate negde neki neispunjeni san? Pa ja sam napustio reprezentaciju kad sam bio rekorder jugoslovenski, je tako? Ja poslije ništa drugo nisam mogao da... Imam sportski, što nismo bili prvaci Evrope 68. u Rimu. Što smo ovdje prokockali ono polufinale ovdje, kad smo protiv Nemaca vodili sa 2-0 pa izgubili sa 4-2. Ne znam šta bih mogao još. Puno stvari su mi se lepi dešavali u reprezentativnom dresu. Puno je bilo i teških trenutaka, ali bio sam rekorder, u to vreme sam i rekordi i služe da se ruše, da vas neko stigne i prestigne, ja nemam ništa protiv toga, ali ono, dok sam ja mogao, dok sam igrao, bio sam standardni igrač ti toliko godina i ne znam šta bi drugo dan kaže. Hteo bih ovaj razgovor sa vama da završim sa pitanjem, da se ponovo rodite, da li biste sve isto uradili ili biste nešto negdje izmenili? Sve isto ne bi ništa izmenio, samo što bi u nekim stvarima bio malo oprezniji. Da li mislite na sportske, životne, privatne ili sve zajedno? Mislim sve zajedno. Hvala vam. Nema čemu.